Dragi prijatelji, evo videa koji ste vi tražili, a to je vlog iz Londona. Ja sam odlučila da izađem iz kuće i da vam pokažem kako London izgleda ovih dana posle koronavirusa i za vreme koronavirusa. Vidjet ćete sve ovo, jedan tržni centar, ovo je jedan veliki park, parking za kola i vodim vas u prodavnicu, evo ovde Mark & Spencer, gde se kupuje hrana koja je jako kvalitetna, organska uglavnom i skuplja nego u svim drugim prodavnicama. Idemo unutra pa ću vas posle voditi u jednu jeftiniju prodavnicu i vodit ću vas u sportsku prodavnicu, sportska oprema. Ali evo, pre nego što uđem, moram da stavim masku, jer su ovde maske obavezne. Nažalost, kao i svuda, verovatno. Eto, idemo u prodavnicu. Ovo je garderoba, ali mi ćemo da izađemo iz garderobe, koju možete ovako da pogledate, i idemo gde je hrana. Jer je hrana važnija sada nego garderoba. Nosit ćemo ono što imamo, a da vidimo šta se ovde prodaje. Možete ovde da vidite i cene, evo tu su banane. Voća ima, jel? Evo vidite, avokado, paprika. Evo čak i smokve svog mogućeg voća, takođe lubenice, ananas i evo dinje. Salate, gotova hrana. Evo vidite koliko sad trenutno hrane ima, a i uvek hrane ovde ima. Ali nema ljudi. Evo tri ova pakovanja različite za 10 funti. Mislim je fantastično. Povrće, povrće, povrće. Evo ove šargarepice, baby carrot. Male pečurke, sve vrste seckane, šampinjoni, krompir. Ovde su sendviči, to je Englezi mnogo vole sendviča, različite vrste, čak i ovih malih ima i ovde. Gotova hrana. Ovde se mnogo jede ova riba, losos, salmon, filet, ovde i nije baš jeftina. Evo šta je ovo, pogledajte, imaju sve. To je neka morska trava, ja mislim. Tis. Vidite, to nešto preko 3. To su ovi prons. Pice razne vrste. Ovde su salame razne vrste. Evo vidite to. Evo ovde takođe ovaj salmon, ali je on spreman da se jede sušenje. Vidite. Takođe ima razni morski plodovi, ribe razne. Ali evo pice razne. Gotovo je, evo, nešto je prazno, da li se ljudi uplašili korone ili šta. Uglavnom ovde su testenine i ovi kremovi, sosovi, evo, bolognese i tako. Vidite, taj sos košta 2,70 funti, to što je jeftin. Ovo su sveže makarone.
idemo ovde dalje. Evo ovde su takođe ova gotova jela. Vidim kakvim ovim činjama se prodaju. Takođe ima sve gotovo, vidite. Ovo im je mnogo lepo, mi smo kupovali ova pirinač. Ko hoće da ne kuva, ima sve gotovo. Vidite, ovo je pire, krompir, razne vrste krompira, razne vrste kolača. Razne vrste jogurta. Ovo su stvarno predivni sirevi i non stop ih kupujemo i jedemo. Pre neki dan smo kupili ovo pakovanje gde su različite vrste sireva da se probaju, više li su jako lepi. Evo ovakav sir takođe u ovome. Takođe ima i ovako. Razne vrste mleka, sokova, vina. Ali nešto, kažem vam, prazno je potpuno, evo vidite. Nigde žive duše, nema. Vidite, zašto vi mene pitate da snimim vlog iz Londona, ja ne izlazim nigde, a vidite da nigde žive duše, nema nigde nikog. Prazna prodavnica. Ali nema veze, evo kad sam tu već da završim snimanje, da vam pokažem. Kod vas ja verujem da je sve drugačije, evo vrste, različite vrste zejtina. Soseva, ne znam, konzervi, svega i svačega. Međutim, kafe, čajeva. Ovde ima zamrznuto sve u ovim zamrzivačima. Evo za desno. Ovde su slatkiši i čokolade s ove strane, ovde su s ove strane hrana za kućiće, eto, to je njima mnogo važno, evo, za mačke. Znači, to je s ove strane, a s ove strane su kolači, neki keksi. Ovde su vina, razna pića. Ovde je jedna, evo da vam snimim to da vam pokažem, money bank. Znači, ko želi da kupi nekom poklon. Znači, evo to. Ovdje su neka pića. Neki kolač, ja. To su rođendanske torte. Ovo su manje dole. Evo sada hleb, razne vrste hleba. To sam videla ime kod vas isto. Evo ovde hleb. Hleb je otprilike oko funt. I
imamo ovde na izlazu voće i ove neke karte koje oni kupuju to za rođendane obavezno za sve godišnjice. Ovo banane, znači ja. Tamo je cveće i to je kraj. Znači obišla sam ceo ovaj Marks Pen. Evo toliko iz ovog vloga iz Londona, iz ove prodavnice. Idemo sad u drugu jeftinu prodavnicu.